kakšne izkušnje imate s slovensko publiko? Mislim, da sem bila najsretnija, kad so mi rekli da je 93. ne znam, pjesma Paloma Nera i Dalmatinka, da su jako slušani u Sloveniji. Kako sam ja tad imala nekih 20 godina i onda kad imate te uspjehe u tim ranim godinama, onda je to nešto što vam uvijek ostane onako zabilježeno u srcu. Tako da imala sam sreću što sam u stvari bila prepoznata od slovenske publike. I nekako mi se čini da mi se ta sreća evo, zadržala i do dan danas. Baš sam malo prije pričala da djeca koja imaju 10 godina, 5 godina, koja više ne uče hrvatski jezik u školama, da sam izuzetno sretna i ponosna koliko su ta djeca pametna i koliko preko pjesama u stvari nauči hrvatski jezik. Jer bilo gdje smo bili na koncertu u Sloveniji u posljednjih 3-4 godine, naročito s ovim posljednjim albumom, to su djeca koja govore hrvatski jezik preko pjesama i onda sam na to nekako baš sam sretna i jako sam ponosna. Ono što mogu reći da je za mene veliki uspjeh bila dvorana u Stožicama u Ljubljani sa ovom turnijom Dobrodošao u klub. Prije toga nisam imala tako veliki koncert u nekoj većoj dvorani. Nismo bili ni u Tivoliju, ili možda jesmo, ali to je bilo jako davno. I to su neki onako mali, slatki uspjehi koje volimo, zbog kojih se veselimo. Što znači da smo napravili dobar album koji se sviđa ljudima i to mi je baš gušt. Mislim, gušt mi je isto kad i u Makedoniji klinci pjevaju moje pjesme. Tako da, kad me pitate kako mi je tu, jako sam sretna što sam prihvaćena, nekako sam postala i vaša. Za Severino z lahkoto rečemo, da je ena izmed najpriljubljenejših glasbenic na področju Balkana. Zasluga za to pa gre verjetno tudi vedno skrbno izbrani ekipi, ki ji pomaga in jo dela tako izjemno. Veliko zaslug za odličen odziv na njeni koncertni turneji pa gre tudi svetovno znanemu gledališkemu režiserju Tomažu Pandurju. Ona je nekaj hotela, ona je nekaj čutila, da ravno v tem mojem delu se skriva nekaj, kar bi njenemu svetu dalo neko dodano vrednost. In res, ko smo začeli konkretno razmišljati o projektu, se je pokazalo, da je v bistvu gre za idealno simbiozo tega, kar počne ona, tega, kar počnem jaz. Našla sva fantastične sodelavce, kostumografa, video umetnika, koreografa, Inžeta Škrobeta, plesno skupino in tako naprej, ki so samo oplemenitili to v bistvu idejo, da naredimo nekaj presežnega, nek projekt z dodano vrednostjo skupaj. Ja sam imala veliku sreću što smo onda našli ljude koji će nam pomoći u toj našoj realizaciji. Znači od maestra, od Anžeta koji je fenomenalan. Dakle, ovo nije koncert samo Severine, ovo je koncert Severine i maestra. Zato što to nisu neki klinci, plesači koji su onako nešto usput, koji odlično plešu. Svako od njih ima svoj karakter. Oni su izuzetno pametni i shvatili su ono što je Tomaž i od njih tražio, da to nije samo ples, da je to i ne samo gluma, da je to više od bilo čega. Bo koncert u Mariboru takšen kot je bil recimo u Zagrebu, Beogradu, u Ljubljani, bo isti? Isti, nažalost, popolnoma enak, ne v dimenziji, ker se pač Maribor nima velike dvorane, Maribor nima arene in se moramo na nek način malce prilagoditi dvorani, vendar po vsebini, po pesmi, po točkah, v tem, kar predstava šov pripoveduje, je to enak šov. Samo v prostorsko, morda malo bolj stisnjen. Čutite spoštovanje, respekt pred Severino?
Absolutno, absolutno. Jaz sem se zaljubil v njo, še preden sem jo spoznal. In ko sem jo spoznal, sem seveda se zaljubil tudi v to, kar in začel spoštovati v to, kar je. Res gre za izvrstno, izjemno osebnost in izjemno umetnico. In resnično zasluži vso moje spoštovanje. Koliko je takšnih glasbenikov na Balkanu, s katerimi bi si upali še delati? Mislim, da jih ni. Mislim, da je Severina ena, ki tako posebna in tako, ki tako odskače od vsega ostalega, da je najprej Severina, potem pa dolgo, dolgo, dolgo nič.